sva vrsta vojnog socijalizma za ovdje na ovom prostoru je samo kontraproduktivna i samo dovodi do toga, dovodi do konfrontacija, dovodi do zaista dovodi do bilo ako vlast ima ugovor sa narodom, naša vlast zaista ima sporazum sa narodom, ovo ne vodi na dobro. Ovaj način da ti neko kaže pa šta je litijum, kaže ovog u telefonu svi ga nosimo. Mislim, znate, to su uvrede. Ili ovo što treba dođe Evropska komisija, zašto oni ne mogu kopaju litijum? Zato što su preterali u karbonskom ovom otisku, pa će kopati. Nemojte da nam pričate takve gluposti, nemoj da se svađa. Nemoj da se svađa. Tako kad pričamo o tome, znaš, rodnik socijalizmu, ja mislim da treba ljudi da osmotre šta se događa u Sjedinjenim Američkim Državama, upravo zbog roditeljskog socijalizma. Roditeljski socijalizam je sadašnja reč, inače to je boljševizam. To su boljševici. Znači, to je ono kad je bio gospodin Lenin, gospodin Stalin, i kaže ti si za to, ti nisi za to, imate vi ovde, nažalost, neki ljudi koji znam, koji su sada hoće da ne znam ni ja šta hoće, ali nada se će dovesti razum.